equipa atlética. Nada da će rezultati ići na njihovu ruku, da će Pelister uspeti da odoli Zemunu i da će BSK otkinuti barem bod ekipi IBA. Što se tiče sastava, Kočankovski i Hristijan, Bogojevski Filip, Nikolovski Branko, Batalovski Din, Pisanikovski Ogmen, Anastasovski Dimitar, Kruskovski Andrej, Grujevski Kiril, Vasilevski Marko, Kuzmanovski Bojan, Trapevski Teo, Popovski Mihajl i Cvetanovski Gorast za ekipu Pelistera. Nisam stigao ni da pročitam sastave, već Zemun vodi 1-0. Sjajan udarac i vrlo važan trenutak, tek 30 sekundi meča, već imamo vojstvo. Kraljičkom oka pratio sam akciju, rekao, valjda će stići, neću. Drugi planov imala ekipa Zemuna, konkretno futbaler sa brojem 16, što bi bio Simić Dragoljub. Divno je šutirao, lepo mu je i loptu ostavio Keren Benjamin. Pored njih dvojice, Očić Matija, Stojkov Timotej, Maninković Uroš, Velisavljević Jovan, Lilić Marko, Vidaković Vasilije, Pantić Andrej, Petković Uroš, Kulić David i Vrzić Marko. Na terenu. Pročitao sam sve momke koji će igrati, jer su izmene leteće i ne možemo baš da pratimo ko kada ulazi. Na klupi Pelistera je Pasovski Goran, na klupi Zemuna Purović Milan. Ekipa Pelistera koja je igra u zeleno-belim dresovima, izvršće je prvi korner na meču, udarac, opasnost, sjajna intervencija, zaista Odžića. Dobar je bio udarac. Bogojevski je probao. Centar šut, ponovo ostaje lopta na doma kaznenog prostora, otvara se kontranapad. Dobra situacija za Zemun, pas. Stigla je reakcija. Biće korner. Centar šut je prejak. Goal out. Podrška za ekipu Pelistera. Tor pas. Možda kontakt više Kerena, mogao je možda i da šutira levom nogom. Ovako, stigla je defanziva da odreaguje. Dobar napad Zemuna. Dva futbolera bile su pored Vrzića. Dug aut će biti izveden. Uopšte nije loše. Lopta ostaje u kaznenom prostoru, reaguje futbaler sa brojem 5. Centar šut, biće novi korner. Ova inicijativa Zemunu naravno služi kao odbrambena metoda, jer što je lopta dalje od njihovog gola, to bolje. Još oko 20 minuta ostalo je do kraja, a Zemun preti.
u nastojanju da što brže dupliraju prednost. Vrzić, dobar potez, pobegao je Vrzić, može da uputi šut ili centar šut, izabrao je ovo drugo, vrlo lepo asistirao, ali stigao je i blok pravovremeno. Kočankovski izbija, vrlo brzo Zemun ima novu šansu, udarac, ide ovo preko gola. Zemun naravno u prepoznatljivim bojama. Zeleno-plavim. Reagovao je, mislim, Velisavljević. I pohvalio je ovde trener Zemuna karetnju Velisavljević, jer je lepo izašao u korekciju sa igraču, bez obzira što Pelister nije nastavio akciju. Imaće sada slobodan udarac. Po zemlji izvedeno. Lopta izbijena. Vrlo dobar pas. Ali ekipa Pelistera zaista igra tvrdu odbranu i pokazuje zašto je dalje neporažena i zašto je prva u grupi. Pelister je pobedio BSK 1-0. Zatim je igrao 1-1 protiv IBA. A onda porazio Atletik takođe 1-0. Malo golova pada u ovoj grupi. Najefikasnije utakmice je bila Atletik BSK. Krajnji rezultat bio je 2-1. Samo 9 golova je palo na 8 utakmice. Što je zaista retkost. I naravno nisam vraćao ovaj gol. I ovu utakmicu koju igraju Zemun i Pelister. Prekršaj u korist, mogu slobodno reći, domaćina, komšijski Zemun, koji se nalazi vrlo blizu teleoptiku. Dobro je započeo akciju Simić, ali sada otvoren kontranapad. Stiže lopta na stranu. Biće novi korner. Ipak nije dirao ovu loptu fudbaler Zemuna. Meni se činilo drugačije. Zemun ima priliku da započne novu akciju. 3-2 situacija. Vrzić probija po desnoj strani, šutira Vrzić! I dalje traje opasnost. Mislim da je stativu pogodio Vrzić. Ili je branio. Ovo je mladi momak, Kočankovski i Hristijan. Bilo kako bilo, zaista Zemun bolji protivnik u ovih 9 minuta. Dobar pas. Prijem Velisavljevića nešto sporiji, tako da je stigla defanziva da odreaguje.
Brzić, dobar pas. Centar šut na drugu stativu, udarac. Traljavo izvedeno. Međutim, stiže loptu. Pantić izvešće out. Ili će to prepustiti Sagiriću. Ponovo ide lopta u kazneni prostor. Nova velika šansa za Zemun, ponovo stativa, ovoga puta desna. Naravno da je jasno šta želi Zemun, da dođe do drugog gola. Da možda i zacementira pitanje pobednika. Rekoh, poslednji meč u ovoj grupi igra se od 15 časova, tada ćemo znati i zasigurno ko je u knockout fazi, mada u slučaju da Zemun ovde ubedljivo porazi Pelister. Možda bismo mogli da i unapred pravimo neke projekcije. Čujete često i instrukcije i ove sugestije sa terena, podršku. Jasno je da Zemun zna da ovde mora da pobedi, da mora da pobedi sa što većom mogućom razlikom. Možda duplira prednost već nakon ovog kornera. Polovina meča je iza nas. Zemun vodi od prvog minuta. Dobar je centar šut, udarac. Probao je Vrzić. Vrzić. Ponovo pokušao da asistira. Udarac, kakva odbrana. Kočankovskog. Lopta nije napustila teren. Dobar pas, Kočankovski ponovo reaguje. Otvara se kontranapad za zeleno-bele. Vrlo pametan trk. I izboren prekršaj. Udarac i do ovog kolu. Stiže intervencija hrabra Odžića. Odžić je imao onu jednu sjajnu odbranu. Ponovo Zemun u završnoj trećini. Probao je da uposli saigrača Kulić. Isti igrač ponovo ima loptu. Šutira Kulić pored gola. Centaršut ponovo na drugu stativu, ponovo Vrzić. Meta ovog centaršuta, Kulić se bori.
doći se prvi do ove lopte, vrlo dobar potez, levom nogom, steže blok, ne dozvoljava ekipa Pelistera. Zemunu da se odvoji. Centar šut, dobar, velika šansa, ali nedovoljno dobar udarec, nedovoljno dobra reakcija. Odžić mirno za Velisavljevića. Velisavljević izvodi aut uz liniju, traži se Vrzić. Vrzić možda i najagilniji akter ovog meča do sada. Izborio je novi korner. Centar šut, reaguje Kočankovski i on zaista ključna figura, jedna od ključnih figura. Kulić vrlo raspoložen od ulaska na teren, pas na drugu stranu, vrlo dobra akcija, zašto nije gol? Ovako akcija zaista zaslužuje proslavu. Simić je šutirao pored gola, jako dobar napad. Sve fudbalski određeno. Zaustavljen je Pisjankovski. Centar šut, nema nikog na drugoj stativi. Aut za Zemun. Nema ovde faula. Zaustavlja sudija igru jer je fudbaler Pelister ostao na travi. Žali se na neki udarac. Ovo za sada nismo gledali, to je najvažnije, da nije bilo povreda, da nije bilo grubosti. Ne samo što se tiče ovog meča, nego što se tiče svih prenosa koje smo imali. I nakon ovog starta će sve biti okej. Nešto teže se kreće fudbaler Pelistera, ali mislim da će sve biti prolazno i da je u pitanju neki živac koji je koji je možda paralisan u trenutku, ali će sve biti okej. Vrzić. Probaju da uposli saigrača, bilo je ovde povlačenja. Prekršaj za ekipu Pelistera. Sprema se duga lopta. Vrlo dobra reakcija. Pa pas uz liniju. Vrzić. Probao je da zalomi. Na kraju izborio out.
loptu, gaut, gužva, Vrzić namestio se na levu nogu, stiže blokada. Imali kontranapada, čini se ne. Kerem probija. Međutim, i njega su sačekali zeleno-beli, ovo je bio oštar start s leđa, puštena je prednost, verujem. Udarac, preko gola, i dalje nije sigurno ekipa Zemuna, i dalje samo jedan gol razlike. Kulica loptom, probio je Kulić David, vraća asistenciju, ali zaista treba pohvaliti odbranu Pelistera koja niti jednog trenutka od tog primljenog gola u prvom minutu nije posustala u odbrani. Bogojevski je ostao na travi, ali brzo se pridigao, bit će sve okej. Pas na drugu stranu, Vrzić. Vrzić, oboren. Evo nove šanse. Šutiraće Simić. Pun kazneni prostor futbolera, centar šut ipak ide. Aut za Zemun. Dobro je reagovao. Momak koji je bio u krupnom kadru. Evo velike šanse! Šutirao je Simić. Ali brani Končankovski ponovo, pa šalje dugu loptu napred. Nema tamo futbolera Pelistera, mora da rešava ovo Odžić. I vrlo je dobro to odradio. Dva minuta preostalo je da se odigra na Soccerbet areni. Poslednji meč današnjeg programa, Zemun Pelister, Vrzić u dobroj prilici. Ponovo se nijetkuda stvara igrač Pelistera, sve dobro prate zeleno-beli. Biće korner. Udarac Marinkovića iz velike udaljenosti, ne sviđa se to Puroviću, to što je ishitreno ovde postupio futbaler njegovog tima. Pelister možda u jednoj od poslednjih akcija, nije to dugo trajalo, kontranapad, Kulić stavlja na loptu, fino je prosledio. Paza Simića, Simić šutira dobro! Brani Kočankovski Hristijan. Biće korner. Ponovo centar šut na drugu stativu. Gol out. Poslednji minut je uveliko u toku, 30 sekundi do kraja. Zemun bi sa pobedom i sa 6 bodova mogao da prođe dalje. Sve dalje zavisi od IBA i BSK. Dobar je prijem. Može li Pelister ovde da sruši nade Zemuna? Ipak sjajna intervencija. Veli Saljevića. E,
Imali ovde možda šanse, bilo je manjih prekida, tako da verovatno neće još uslediti kraj. Ipak, evo, nakon nešto više od 25 minuta, kraj poslednjeg meča današnjeg programa, Zemun je pobedio Pelister sa 1-0, izbio na drugo mesto u grupi, međutim, kažem, IB BSK svoj duel igraju od 15 časova i sve je u rukama IBA. Dakle, završili smo i današnji dan, sutra su na programu